Povodom obeležavanja završetka projekta Eurobanat Internet Televizije u Temišvaru je održana konferencija za medije na kojoj su govorili naši partneri iz Rumunije kao i vodeći ljudi projekta u Zrenjaninu. Danas se nalazimo na finalnoj konferenciji projekta Eurobanat TV. Projekt će doći do samog kraja 31. oktobra, a posle nastavlja period od 3 godine kada će biti period za nadgledanje i za implementaciju. Kao što je rekao i menadžer ovog projekta, gospodin Željko Keverešan, projekat je veoma uspešan pošto je izabran najbolji projekat od ukupno 13 projekta finansirano strane IPA, saradnje IPA. Smatra da je rumunska strana pružila ruku srpskoj strani i da će saradnja biti odlična u nastavku. Programska šema Eurobanat Internet Televizije fokusirana je na informativni program, ali se također bavi i poljoprivrednim temama, pravima mladih, kućnim ljubimcima, kulturom i ostalim aktuelnim temama. Programska šema Eurobanat Internet Televizije je vrlo šarolika i koncipirana je tako da obuhvata gledaoce svih starosnih dobi. Ima raznih emisija, naravno akcenat je najviše bačen na informativni program. Što se tiče informativnog programa, imamo 3 emisije. Jedna emisija je naravno preuzeta od rumunske redakcije, znači emitujemo vesti u kratkoj formi na rumunskom jeziku. Imamo vesti u kratkoj formi naravno na našem jeziku, koja traje 5 minuta, i dnevno informativnu emisiju Danas, koje se emituje od 18 časova i traje 25 minuta i naravno buhvata presek dnevnih događaja. Veliku zaslugu za proizvodnju programa čelni ljudi ove televizije pripisuju volonterima. Moj posao na ovom projektu je bio da organizujem televizijsku proizvodnju. Pošto smo u okviru budžeta projekta imali sredstva za tehniku, trebali smo da stvorimo ljude koji će upravljati tom tehnikom. U ovom poslu nam je jako veliku pomoć pružila Akademija umetnosti iz Novog Sada, koji su obučavali 52 volontera koliko se ukupno prijavilo po konkursu za obuku. U ovom trenutku oni proizvode program Eurobanat Internet Televizije i mogu reći da se ta energija jednostavno i oseti u tom programu. Uskoro ćemo imati završeno testiranje od 52 ljudi, neki će položiti završne ispite, neki neće, a od ovih koji prođu, koji se pokažu i svojim radovima i zalaganjem i znanjem koje su usvojili tokom rada ove televizije, nastavit će život na televiziji. Očekujemo od grada Zrenjanina da preuzme brigu o televiziji, da je finansira i na kraju krajeva da se brine o ovim ljudima koji su stvoreni. Projekat Eurobanat Internet Televizije završava se 1. novembra, kada se očekuje odgovor od gradskih čelnika i Evropske komisije o preuzimanju odgovornosti i nastavku finansiranja.